Zaista ima predivne ženstvene haljine, haljine koje ističu ženstvenost i karakter i koje treba da nose sve moderne žene. Našem primeru slavi kuće gledajući kafe, kafe. Šta mislite da jedna devojka treba da ima da bi mogla da iznese vaše kreacije? Pa samo ličnost, neki stil svoj i na neki način da poznaje sebe i da ima želju i da ima neku dozu i na neki način malo hrabrosti, da ne mora da bude ista kao i sve ostale. Karizmu i seks apil, možda izgleda kako hoće. Ako nema tu energiju unutra džaba, možda obuče šta god želi, ali ništa ne pomaže. Da, ja bih se složila sa Kris, nema veze sa oblačenjem, možda ima veze sa stilom, što se tiče oblačenja, ali mora da ima neku energiju i nešto posebno u očima. Žena mora uvek da bude zavodljiva i to većina žena, pogotovo udatih, zaboravlja. Srećom, moja ne spada u tu vrstu. A volim ja svašta različito da nosim, tako da uvek ja nađem nešto za sebe. Budem elegantnija što sam starija i nekad i ekstravagantnija, zavisi od situacije u kojoj se nalazim i gde odlazim, ali i neka elegantna ekstravagancija, tako nešto. Zato što me žena stalno kritikuje, evo, pored mene možda potvrdi, da nemam ukusa i onda ja priznajem da nemam ukusa i zahvaljujući tome pojavljujem se na najgori mogući način odeven, osim kad poslušam ženu. Ali ste vi onda ovde došli da ga edukujete? Nek se edukuje sam. U meni nema pomoći. Koji materijali su sve korišćeni? Pa svila, dosta je bilo i nekog lureksa, likre koja je sada aktuelna, ali to nije, to je sad da kažem opet najskuplji materijal, to mislim glupo, jedan prestižni brend ima dobre materijale, ali su opet na neki način birani da to ne djeluje možda vulgarno ili sve, ali da ima i dozu seksibila koje, pogotovo na našem srpskom tržištu na kojem sam ja, eto, najviše, traže naše dame. I jedino što sam ja uvela pre 3 godine, ja sama ne jedem meso i sam u tome svemu, ja nemam više te prirodne materijale, nemam kožu i nemam krzno pravo, nego je sve veštačko krzno, mislim najfinije veštačko krzno kojeg sada ima u rangu cena kao i normalno.